Ćao drugari, konačno smo stigli do polufinala Kupa Srbije, vreme baš brzo prolazi, približila vam se i to finale. Utakmica se igra na Marakani, ponovo protiv Radnika iz Surdulice, protiv kog smo igrali pre nekoliko dana i dobili smo ih rezultatom 2-1, kao što znate. Naravno, očekujem i na ovoj utakmici pobedu i da će nas ovo odvesti u finale Kupa. A znate šta nam donosi i to finale, ako pobedimo, naravno, duplu krunu koju čekamo toliko godina, zato držimo palčeve danas, pratimo utakmicu i nadamo se pobedi. Je u toku. Ništa posebno se nije dešavalo na terenu od onog gola koji smo dali u drugom minutu. Dali smo gol u drugom minutu i nekako sada smo sigurni u ovim trenucima, pa evo kontre, evo kontre. Aha, okrećemo kameru sad. Bravo! Ajde! Go! Bravo! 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 Crvena zvezda, Radnik 2-0, strelac Palčinelli. I sjajna akcija naših igrača, Tamara pišeš gol. Ako se vidi. Ovoga puta Diego Falcinelli za 2-0. Lepa atmosfera ovde na Marakani. Sada je 36. minut već, a Diego je postigao gol u 33. Ostalo je još malo do kraja, mada sudija će verovatno produžiti malo više utakmicu zbog nekih prekida, tako da... Ali mi imamo ubedljivu prednost, tako da... Sada smo još sigurni, pošto smo malo prekada. Mislim da možemo opušteno da odemo na poluvreme. Da. Odlično smo počeli utakmicu, da, posle smo malo opali sa ritmom, kad smo dali drugi gol, onda smo nastavili još jače i tako. Hey, hey, hey.
prave šanse za Crvenu zvijezdu od samog početka drugog poluvremena, ali rezultat je sada nešto malo drugačiji, trenutno je 52. minut, ali je Radnik u 51. postigao gol i rezultat je 2-1. Nadam se da to neće uticati na naše igrače i da ćemo na kraju ovu utakmicu završiti pobjedom, a sada pratimo dalje. 85. minut, rezultat je dalje isti, imala je Zvezda dosta šanse, jel da? Da. Šteta što je, nismo iskoristili, sad možda... Šta mislite, hoće li ovo biti gol? Ne. Pa kada je izašla, onda si rekao ne. E, još jedno pitanje. Šta mislite, završavamo li utakmicu ovim rezultatom ili... Iskreno, ja se nadam da ćemo samo završiti utakmicu, ne moramo da idemo u produžetke. Ja mislim da ćemo da damo još jedan gol. I to će mi 4-1 ćemo pobedimo, daćemo sad dva gola. 4-1? Daćemo još dva gola. Pa znam, daćemo još dva gola, kažem. 80... Evo ga, Gavra 1 i posle Paku drugi. Ajde. Bravo, Gavro. Šteta. Utakmica je postala dosta napeta u toku nadoknade. Samo sam videla klupu Radnika, svi su skočili, počeli da slave gol. Ja sam mislila da je bio gol, ali nije. Milunović je skinuo loptu bukvalno sa linije. Tako da za malo da primimo gol i malo da bude 2-2 na kraju, ali nije. Evo, ovo je sada, čini mi se, vjerojatno i posljednji korner za Radnik. 94. minut je sada, recimo. Ali, ništa. Da ispratimo još ovaj jedan minut, pa se javljamo. I to bi bilo to, Tešiću, bravo Tešiću. Bravo. Da. Klasak. Bravo, majte. Sve decimo, od sve decimo. To je to za ovu utakmicu, završili smo, prošli smo u finale kupa. I sad čekamo ko je sljedeći protivnik. I posljednji tako je, za kup, jel da? Mi ćemo tako osim. Čekamo duplu krunu. To sam ja rekla i na početku. Ako osvojimo kup, bit će to i dupla kruna koju toliko dugo čekamo. Tako da, nadamo idemo se dalje.